Nedelja. Na njena pitanja, kompozitor, pijanista i aranžer Kornelije Bata Kovač ima da kaže nešto više. I ja odbijam i odvuku me tako. I tako sam ja mesec dana odlazio prema klavirskom času, a završavao u školskom dvorištu igrajući fudbal sa drugovima iz regularne škole. I dobio sam batine na kraju. Nedelja 18.15 RTV1.